pas mi reče, dobro veče, pas mi reče, dobro veče. Dobro, da li je ovaj bunar čaroban bunar? To me živo zanima. Neki kažu da nije, a nekima je sve jedno. Ja bih voleo da jesu. Bunarčiću, kaži mi, jesi li ti čaroban? Jesam, jesam. A sad vas stavi na miru. Gav, jesi li to ti? Nisam. Jesam, ja. Pa dobro, ti ga dobro poznaješ. Stalno silaziš dole. Je li bunar čaroban? Nisam primetio. Kad siđem, ja ne proučavam bunar, nego duboko mislim. Ako mi neko ne smeta, a uglavnom mi neko smeta. Ma dobro, a za ti te tvoje mudre i duboke misli ne dođu zato što je čaroban? Ne, nego zato što je dubok. I koja ti je misao sad došla? Jedna lasta ne čini proleće. Jaoj! Čarobna misao, jel da? Ha, ha, idem da javimo starima. Eto, eto, sam kaže čarobna misao. Mišu? Maj? Mišu, šta ti misliš, da li je ovaj bunar čaroban? Nije, a što da bude? A što da ne bude? Zato što sam bio u njemu, upao sam kad sam skakao da dohvatim sir. I kako može da bude čaroban neki bunar u kome gavra stalno tuči? Ha? Vidimo, Anita. Zdravo, zdravo. Zdravo. Možda jeste, a možda nije. Sve bilo bi lepše da jeste. E, s kim to mrmljaš? Je li gavra tu, a? A nije, vidim. Ja se samo pitam, je li čaroban ili nije. Majde, šta pričaš, običan bunar ko bunar. Pa da, ali ja sam jednom tu poželeo da vidim kako zeka pije vodu i želja mi se ispunila. Pa da, mogo si da vidiš i mene da sam tada pio vodu. Ali ja nisam poželeo tebe da vidim. E pa sam si kriv. Ko da zeka bolje pije vodu od mene, baš mislim. Vuk, ništa ne razume. Vidi, vidi, zeko. Puno zvezda u bunaru. Da, to je lepo, baš je lepo. Pa, ogledaju se. Ali da mora da je čaroban. Izvini, ne želim da te razočaram, ali u svakom bunaru ogledaju se zvezde. O, da to samo znači da su svi bunari čarobni, makar malko. Bunarčiću, ja verujem u tebe, znaš. Uopšte ne moraš da mi ispunjavaš želje. Samo budi čaroban, molim te, to mi je dovoljno. I čuvaj mi zvezde. I lako dobro.